cielo, sine. A ti? Nevakcinisan. Šta ono bi malo pre? Malo mi je pozlilo od ivermektina. Biće u redu. Iziđi napolje i pravi se da nešto popravljaš motor. Vidite onu dvojicu? To je grupa sa Banova u Brda. Onaj u vinjaci što šeta, to je Boban. Znam njih. Oni nabavljaju ivermektin. Svetlana iz Borče je upala u bolnicu da uništi vakcine. Zaglavljena je tamo. Ta dvojica će nam obezbediti ulaz. Obojica imaju revolvere. Ovde su vakcine. Svetlana je dole u sobi. Okliznula se na Pavlovićevu mast. Povređena je. Morate da je izvučete. Ako ona progovori,